bavim se stočarstvom, kukuruz ne prodajem, kukuruz bi trebalo da ima znači dobru proteinsku vrednost koja ide za suvo zrno i da bi uopšte to se odmah i vidi po odgoju znači životinja i po njihovom konzumiranju, to je jedna stvar. I druga stvar, kukuruz za silažu, da je ovaj kukuruz sa dobrim prinosom, da je hranljiv i da ga stoka rado konzumira. Uspeli smo sa kompanijom KVS u saradnji već 15 godina. Hibridi koji nama odgovaraju na našoj farmi su prvenstvo Mikado za proizvodnju silaže i za proizvodnju zrna, to je Konces. Inače sam u toj proizvodnji silaže, konkretno sa Mikadom, rekorder od nekih 70 do 75 tona po hektaru. Hibrid koji koristimo za zrno, to je u posljednjih dve godine Konces. Što se tiče prinosa, prinosi na mojim parcelama idu znači između 13 i 14 hiljada kila po suvog zrna po hektaru. Konces je položio kod mene sve ispite, proteinski je veoma dobar, znači između 9 i 10% proteina, što je sasvim zadovoljavajuće za ishranu stoke. I druga stvar, što je u kombajniranju veoma pogodan, veoma lako se skida znači sa kombajnima, tako da nemamo problema u žetvi. Mnogo smo zadovoljni sa njim. To je dobitna kombinacija i dalje dok budu takvi prinosi i takvi rezultati, i dalje ćemo sejati te hibride, u stvari hibride KVS. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.